Pitomci, pažnju molim. U moje ruci vaše odrastanje i vaspitanje. Što će reći? Leskov prut po propisu, prst debeo i malo račvast na vrhu. 20 udaraca po debelom mesu i leđima. Pitomci, Razumović i Bačković. Metoda srednja. Jedan! Dva! Kandidati. U mojoj ruci se nalazi vaša budućnost i blagostanje. Večeras, 10. septembra 1930. godine u Beogradu, gospodin Brzinož, to jest ja, bit će predsednik komisije, sekretar i svedok. Brzi nož je bog i batina. Pomažu mu krvavi Rista, Slinavi Đoka, Pera Palamar i Mika Pacovčina. Ovde smo da procenimo sposobnosti kandidata Ike i Bože i njihovu spremnost da se pridruže prvom samostalnom beogradskom sindikatu lopova, secikesa, prosjeka i džeparoša. PBS. Mukni. Stokogladarska. Kandidati. Gospodine Bože, izvolite. Kandidat Ika. Baš je nekako bilo brzo. Jo. Ili bre, pa znate vi gde ste? Ovo je Beograd. Ovde prolaze samo najpametniji, najsposobniji, najbrži.
vi to niste. Zato što ste vi, deco moja, ološ. Vi ste nule, prašina. Vi ste smetlište istorije. Šta ćete vi ovde? O, gazda, molim te, daj mi jednu rakiju. Ne mogu više da trpim ove palanačke antitalente. Kome vi obijate kafanu? Sestru vam, lopovsku! Pa nemoj tako. Gospodo, sastanak je završen. Božo! A nagrada ide u Palanku! Jutarnje izdanje! Mi došli u Beograd, a novac otišao u Palanku. Jutarnje izdanje? Dej to. Oh, milion dinara. E, milion. Hoćeš ti da kupiš te novine? Bege tamo! Беги! Добро, а шта ћемо ми сад? Па ти жица на коју пару идемо. Где? Кући, Боже. Идемо кући.
Šta je bilo, Stanislav? Ma ništa. Nervira me ova Dara. Daja, što te nervira? Plazi mi se. Jel? A šta si ti uradio? Nisam uradio ništa, neću ošte se spuštam na taj nivo. Tako je, sine, ne treba se spuštaš na njen nivo. Neka se ona plazi, šta to tebe briga? Šta ga briga, jel? A šta ako ga sutra pljune? Jel treba da okrene i drugi obraz, jel? Jel treba kaže ovde mi malo suvo, ajde pljuni me i ovde, jel da? To treba. Sofronija, ja sam samo rekla. Sokolija, molim te. Ja znam kako treba sa prostacima. A ti sedi i uči. Ti. Vidi ovo, vidi. A? Eto ti. Ti samo ovaj jezik razumeš, prostakušo jedna. Eto tako treba sa prostacima. Fino, uljudno, gospodski. Ali da znaju gde im je mesto. Gde je više? Tata, ako čekate Sofiju, ona je rekla da će doći iz Beograda tek večeras. Nju više ne čekam. Ona ovde dolazi i odavde odlazi kad god joj se ćefne. Pa koga čekate? Čekam nekoga ko će mi pomoći da ovu palanku dovedem u red. I ovu kuću. Ladna. Druga. Šta je bilo, sin? No, ništa. Kako ništa? Reci mi. Ništa, ja sam kriva, isplazila sam se Stanislavu i eto. A on ti vratio? Sofra mi je vratio. Sofra? Taj zlapili jarac, tebi da se... Samo pusti, molim te. Dobro, dobro, dobro. Božo? Šta misliš, šta bi matori Sofra rekao da zna da smo njegovih para kupili ne kartu? Ne mora Sofra baš sve da zna. Ko o čemu, oni o lutri. O izborima ništa. Više se o palanki pisalo ove nedelje nego u celom prošlom veku. Uče ljude da ne rade nego da kupuju srećke. Kako imaju obraza da se vrate? Ko? Razumović i Bačković. Odma treba zvati žandarme. Odma. Dobro jutro, bata Cane. Jutro. I meni je bilo. To malo čas. Zar vi niste u Beogradu? Evo, samo što smo stigli. Mi bi da naručim. A? Šta biste naručili? So. Malo za doručko. A to ste, znači, uzeli, nako. Negde usput. Zreli. Da nismo propali bi, je tako? Mm. Na! Ugušili se sa njom, da Bog da.
I mi smo srećni što te vidimo, Batacane. Hvala. Ti opet, komšo? Opet. Pa dokle viš? Dokle treba? Glorog majke ti. Dobro jutro! Dobri moj komšio! Evo me! Na istom mestu, u tačno vreme. Da ti kažem što sam juče. Od tvog miliončeta. Eni, da uzajmiš samo 50.000 dinara. To je jedva 20. deo. Ti slobodno navrati danas kod mene, kroz zadnje dvorište. Da te drugi ne vidi. A ja ću... I neću te više gnjaviti. Pa, do večeras, dobri moj komšija. Slaš kaj malo komšija? Da mi pozajmiš malo taj tvoj sandu. Slušaj, komšo! Ako nećeš da deliš pare, ne moraš! Tvoj los su izvukli i ti si pošteno dobio svoj novac! A nešto drugo hoću da ti kažem! Onaj tamo, Sofra Ignjatović, što se predstavlja kao naš gradonačelnik, je taj ništa nije dobio pošteno! Radnju i kuću podigao iz opštinske kase. Doveo sebi struju, sproveo vodu, popločao trg. I sad seiri! Plazi se devojkama što ćerke mogu da mu budu! Uhvatio Boga i narod za onu stvar, pa mu se može! Zato, komšo, ti svoj los zadrži. Ali glas na opštinskim izborima daj meni da rešim palanku bede u koju je Sofra Ignjatović uvalio. Toliko. Komšo, hvala ti. Ti sledeći put nađi sebi sanduk. Ja moj više ne zajmim. Sramota! Nema više palanke. Sad je to Sodoma i Gomora. O, loš palanački. Ima da ga... Tako on misli sa mnom. Oho! A i ti? Šta ja oče? Od svih devojaka baš da se zakačiš za njegovu ćerku. Nije on kriv, Sofron je što je njen otac takav. Šta se tu može? Ništa. Ja vala mogu. Donesi mi cipele. Koje? Batine. Kad udaram džonom, hoću da bude najskuplji. Šta ti čekaš? Ko će radnju da otvori? Kome mušterija da ostavi pare? Polazi dole. Patacane! Šta se to dešava ovde? Otkad izvukoš onaj loz, narod načisto pošašaveo. Pa ne zna se kod kog je srećka i sad svako svakog merka ispod oka. I baš niko ne zna kod koga je srećka. Kod mene! Evo, pogledaj. 8-1. 8-2, 6-8. Su to ti brojevi? Jesu, jesu svi, sem poslednjeg. Kod mene 8, kod njega 9. Znači, kupio srećku posle mene. Se ja koji sam za sve u životu zakasnio, poranio sam za ovu srećku, jebem i krv lebovuje, jebem. Sane, daj mi nešto da se otrujem, molim te. Evo odmah. E da,
navalili pre neko vreme ovamo ovi novinari iz Beograda. Šteta što niste bili ovde. Što? Što? Pa hteli da razgovaraju, znaš, da pričaju sa svakim ladoležom. Sa Propalicom, Palikućom i Ološem, kao što ste vi. Si čuo što je rekao? Da, šta mu znači ovo ladolež? Novinari traže takve kao što smo mi. Pa ako opet dođu, možemo da zaradimo koju paru. Evo, pazi ga, pazi ga, sofra što se sredio. Idi, dete, nije ovo društvo za tebe. Šta hoćeš, Sofra? Ako je ovo berbernica... I ako si ti brica, onda hoću da me lepo obriješ. Slušaj, Sofra, ne znam šta se čeka, Joco. Brij ako si brica. I ne štedi na sapunu. Jesi li čuo, bogati, da se ona tvoja mala jutros iz čista mira plazila mom Stanislavu? Ja sam čuo da si se plazio i ti. Jesam, ali ne iz čista mira, nego da je vratim. Eto, vratio si joj. Mirna bačka. Pa možda će bačka da bude mirna, ali Palanka neće. A što ne bi? Pa zato, Joco, što ću da te najurim odavde kad pobedim na izborima. Jeli? A kako to? Pa eto, vidiš, platit ću za ovu tvoju prčvarnicu duplo više i napravit ću ovde magacin. Ako je tako, što ne platiš odmah? Neću da ljudi misle da te teram zbog izbora. Jel ti mirna ruka, Joco? Ima da najurim i tebe i onu tvoju malu prostakušu. Što malo da mi upropasti, dete. Bolje bi ti bilo da ćutiš, Sofra. Drhti ti ruka. Mogla bi sama da klizne. Baš da vidim. Samo ti fali da me posečeš. Pa da svi u Palanci vide kakvom čoveku vratove na izvolite daje. Ostario si, Joco, propao načisto. Šta bi? Pa nisi me ni dopolo obrio. Debel ti obraz, urasle čekinje, bolje ne može. Dobro, Joco. Dobro. Ja ti rekao šta ti rekao. Ne mora da platiš. Ovo ti je na račun kuće. I ostavi vrata. Nek se proveti. Daro, otkud ti? Stanislave, došla sam da ti se izvinim što sam ti se jutro se isplazila. Pa dobro, Daro, nisam se ja sad nešto naljutio. A od sada mi ostaviš na miru, jesi čuo? Šta sam uradio?
Nemoj da šalješ svoga oca da rešava tvoje probleme. Odrastao si čovek. Ako imaš nešto da mi kažeš, kaži mi to sad u lice. I onda? Imaš nešto da mi kažeš? Pa nemam, Daro. Božo, je li imao vatre? A, ne, Cleo. Zemlječe, je li imaš vatre? Zadrži. Juče sam ostavio duvan. Hvala, Zemlječe. Ti si ovde zbog ove srećke od milion dinara, jel? Novinar. Iz Beograda? Ne. Da. Jel može nešto od ta dva pita? Da. Iz Beograda novinar nisam. Znate li gde je kuća gradonačelnika Ignjatovića? Tamo. Hvala, prijatno. Samo... Ako vam ikada zatrebaju propalice i... I ladoleži? Stojimo na usluzi. Zahvaljujem na obaveštenju. Imaću to u vidu. Da. Eto, mi nismo samo palikuće i ološ, mi smo i ladoleži. Dobar dan. Ja sam Sveta Ranković, inspektor u penziji i tražim... Nema više šta da tražiš. Našao si. Ajde, ulazi. Hvala. Šta si ti učutio? Zato što nije trebalo da se vraćamo. Čuš te rekao oni Beograđani? Rekao da će nas imati u vidu. E pa nije mi baš delovalo da hoće. Veruj mi, svakog dana će nam krenuti bolje. Kad ti kažeš... Vas dvojica hoćete da se ubijete? Nismo nešto razmišljali od jutros. Pa što stojite na sred puta? Pa... Gde je ovde ulica Stefana Dečanskog? Levo. Ne, ne, ne. Ne, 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 nije. Pa jeste levo. Nije, Božo. Da, levo. To jeste. Jeste u stvari levo, pa desno. Prva desna. Tamo. Desno. Gospodine, stigli smo. Odlično. Neka njih dvojica pođu sa nama, treba neko da iznese kofere. Jeste čuli? Biće vam plaćeno. Ajmo. Ajde. Nosite unutra topovske lafete. Tako je, svuda idemo dobro naoružani. Polako sa tim. Zanimljiva lica. A? Tako autentična, u stvari veoma drugačija. A meni kao malom... Su rekli da nikad ružnije dete nisu vidjeli. Mladiću, ružnoća i lepota su samo dve strane istog novčića.
Meni je pismo pismo, a glava glava. Izvinite, gdje nosimo ovo? Unutra. A ovdje niko ne živi. A šta vas dvojica briga? Evo da vidite kakve mi sve gadosti šalju. Jel vi znate na što je ličila ova Selendra do pre 4 godine? Svinjac, kaljuga. Ja sam im uveo struju, vodu i kaldrmu. Jeste da sam prvo sve to sebi uveo, ali i Bog je prvo sebi bradu stvorio, jel da? Ne znam, slabo se razumem u teologiju, zaista. Aha. Dobro. Ja hoću da znam ko to piše i ko šalje. Razumem. A ako se sazna da je to bio Joca Brica, to bi bilo najbolje. Sumnjate na tog Jocu? On mi je protiv kandidat na izborima. Brica, a hoće da bude gradonačelnik. Sumnjate da on šalje ta preteća pisma? Nema on petlju za te stvari. Aha, znači ne sumnjate u njega? Pa nije bitno da li ja sumnjam ili ne sumnjam. Ja ti kažem da bi bilo dobro ako bi se ispostavilo da je to baš bio on. Ispostavilo? Ispostavilo da cela palanka vidi na šta je sve spreman samo da me smeni. Pa sad kažete da on nije sposoban da... Pa ja kažem ispostavilo. Pa jesi ti radio u policiji, bre? Jesam, kako nisam radio. Pa znaš ono kad neko izgleda kriv, a nema dokaza. Pa se nekako posle ti dokazi stvore. Aha. Za ceo svoj radni vek nisam stvorio ni jedan takav dokaz. Ni jedan? Tako je, ni jedan. Ja sam svoj posao radio kako treba. Po pravu i po pravilima. Mnogo si mi ti fin nešto, znaš. Jesi zato otišao u penziju? Ne. Ranjen sam na službenoj dužnosti i poslat sam u invalidsku penziju. Ali vas uveravam da to ne umanjuje moju sposobnost da vam rešim ovaj slučaj, ako to naravno budete želeli. Dobro, ako ti tako kažeš. Hoću da mi saznaš ko ovo piše i ko šalje, a za drugo ćemo da vidimo. Jel dogovoreno? Jeste. Dogovoreno. Nije loše, nije loše. Malo je prašnjavo, ali nije loše. Onaj bankar nas nije slagao, ko će se savršeno odgovarati. Prostite, vi ste novinari. Molim? Da, mi smo Ološ i Propalice. Nikad ne bih pogodila. I Palikuće, Ladoleži. I Ladoleži, sve. I onda ako ste novinari, mi vam stojimo na usluzi. Ko je spomenuo novinare? Oni nude usluge, gospodine. Ne želim novinare. Dosta smo sa njima razgovarali u Beogradu. O čemu ste razgovarali? Gospodin je Oton Muha, svetski poznat slikar. Aha, Muha? Pa kakva Muha? Muha. Njegov rođeni brat je Alfons Muha. Pretpostavljam da ste za njega čuli. Jesmo, jesmo. Jesmo. Da. Više puta. Znamo mi mnoge Muhe. Muhe. Ako ste vi slikar, šta će vam onda fotografski aparat? 20. vek je, mladi gospodine. Fotografija nije slikarstvo, konkurencija, već pomoćno sredstvo. Ovo će biti moj atelje. Draga moja mlada gospodo, evo izvolite, ovo je za vas. Ovo je zato što ste nam pomogli da unesete stvari. Hvala mnogo. Hvala.
a ovo je avans. A avans za šta? Dođite sutra pa ću vam objasniti. Hvala. Hvala. To je ta čuvena slovenska srdačnost. Jeste. Jeste. Oprostite što vam to ovako govorim, ali vidim da vam je odeća pohabana, isprljana i iscepana. Ne. Gospodine, ne brinite ništa. Mi ćemo sutra doći ganz novi. Ni slučajno. Hoću da dođete tačno takvi kakvi danas jeste. To će istaći posebnost vaših lica, koje su zaista, zaista zanimljiva. Ali, sutra o tome. Sutra. Doviđenja. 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 Do sutra. Aha, paži. Ajmo, Božo. Ajmo. Ajmo. Doviđenja. Hvala, hvala mnogo. Vidimo se. A je li, Iko, jel tebi deluje ovaj čovek kao... Znaš? A? Kao jedan od onih što voli muškarce. Možda tebi svaki umetnik peško, a? Pa zar nije? Pa ne znam. Ako jeste, tebi sigurno neće oprostiti. Što da mi ne prašta? A, je li? A ko su vam bili ovi? Metacane? Ti nazvao kafanu Pariz, a volje da si krsti u Donje Prkno. Donje Prkno. To ti je jedan svetski poznat slikar. Oton. Oton Muha. Kako? Oton Muha, možda znaš njegovog starijeg brata, Alfonso Muha. Mislim, to bi trebalo da znaš. Da. Ovo je za so. Da ne bude posle Ika i Boža grebatori. Aj, uzdravlje. Koferi im bili dobro zaključeni, pa sam to uzao kao suvenir. Pa tu, Niko, majstore! Još šta bi ti sad rekao brzi nož, a? Šta bi mi rekao? Skinuo bi mi kapu, a ja bi mu se posuđu na glavu. Znate od čega sam ja ovo ispekla? Ne znamo. Od jednog takvog garagančeta. Isto mi dosađivo, evo ga sad na panju. Ne mora dugo da se peče, već ima boju. Ajde, ajde! Tetka Cveto, moram da idem. Kućiš ovako rano? Vidimo se sutra. Iko! Vratio se! Vratio se, tetki. Juh, dođi, tetki, tetki, no! Dođi ti, Božo! Dođi, Božo! Dva najmilija cvetina kopilana. Dobro mi došli. Izbodo ste me sa tim rebrima. Ajde, sedite da se malo založite. Ajde, tetka. Ajde, baš ste došli kad treba, na vruće. Ajde, jedite, jedite.
Vidi, kakvi ste, ko da ste Albaniju prešli. Ejte. Valja, jel? Šta je ovo? Ja bih rekao da nije svinjetina. Vala, nije ni jagnjetina. Šta ima veze, šta je? Ako valja, valja, tako? Tako je. Nego... Nešto, ne viđam ni mačaka, ni kučića pomali. Božo sile, pa istinu mi rekoše. Vratio se moj sin, očeva sila i uzdanica. Vratio se, bačko, vratio se. Nije moj Boža siroče, ne, lažu ljudi. Imao živog oca, je li tako? Tako je, bačko. Jesi zaradio koji dinar u Beograd, va? Nemam, bačko, ništa, ni cvonjka. Goni se onda, bre, u tri lepe, za koji su se moji vraćao. Eto, ja ponovo da vidim svog pijanog oca, jeli? Bačko ko bačko. Nemoj da se jediš zbog njega. Ne, što da se jedni, tetka, sve je to, naviko se. Pa niste ni ti, ni Ivan krivi što su vam očevi ili pijani ili odbegli. Nego, šta ima? Kad ste došli iz Beograda? Evo jutros. Jutros? I tek ste sad ovam? Imali neka posla u Palanci. Ste se mene setili kad ste ogladneli, jel? Za Jagodu ne pitaš? Evo, pitan, tetka. Kako je? Davno si ti to ubrao, pa te sad i ne zanima. Nego, kakvog to posla imate u Palanci? Neki stranci. Ponudili nam posao, plaćaju. Sutra idemo kod njih. Ja sam mislila da ste se vratili meni da pomognete u pečenjarnici. Jagoda vuče koliko može i koliko stiže, a ja za svaku paru krv propišam, a vi biste opet nešto švindlovali, jel? Tetka, nije... Šta nije? Ma ja sam budala, Ivane, što sam pomislila da od tebe može čovek da se napravi. Ajde, jedite to, ali u buduće hranu ćete da plaćate. Hoćemo, tetka. Ili platite, ili sami jurite kerove i mačke. Dobri moj komšio! Samo da te podsjetim da te ja čekam. I da dugove uredno vraćam. Ajde, svrati večeras kod mene na kafu i rakiju. I ponesi pare. 50.000, to će biti dovoljno. Ako se ne vidimo večeras, čujemo se izjutra. Aj, laku noć, komšija! Znaš da ovde piše muha? A? Pa šta? Zašto bi neko na šibicama napisao... muha? Da. Bolje da je napisao komarac. Mene ovi pojeduši. I šta misliš ti o tome da radimo kod tetka Cvete? Njoj treba pomoć, nama trebaju pare. Šta bi ti celog života da juriš kerove i mačke po mali, hm? Evo, ozbiljno te pitam, Miko. Mi zaslužujemo nešto više od života, Božo. I nešto više od ove male. Možda. Ali meni je dovoljno i toliko. A ovako je Batacane upravo. Nismo mi ništa drugo nego propalice.
i ladoleži. Negde u ovoj palanci se nalazi milion dinara. I zašto nešto od toga ne bi palo u naša krila? I da znaš, shvatio sam kako da položimo ispit sindikata u Beogradu. Kako? Vidi, sa svim onim zvoncima nema šanse. Dodirneš mantil i neko će prosto zazvoni. Pa da, to je i napravljeno tako da ti ne možeš da položiš, a platiš. Nisam to rekao, Božo. Treba ti diverzija. Šta? Da im nečim odvučeš pažnju dok se ti maješ oko mantila, razumeš? Diverzija, pa tako reci. Da. Diverzija. Pa tako. Viko, ja tebe stvarno ništa ne razumem. Vidi, Božo. Imaš mantil. I onda... Šta bi? Nešto je udarilo u prozor. Dobroveče, momci. Šta to čujem, spominjete neku diverziju? Vidi, ja došao iz Beograda. Oni ni zdravo da mi kažu. Dobroveče, brzi. Dobroveče. Kako vam je ovde? Bar mesta imamo, pošto se u Beogradu nismo snašli. Da, fino nam je ovde. Jedino komarci ovi. Pa drago mi je da ste se snašili. Sedite. Vi se verovatno pitate otkud ja ovde. Tako. E pa ja sam došao da vam ponudim članstvo u sindikatu i dobro mesto u Beogradu. Šta treba da uradimo da bi nas predsednik ponovo predložio? Treba mi nađete nekoga. Treba mi dobitnik loza turističke lutrije. Mi tebi loz, a ti nama mesto u Beogradu. Tako nekako. A šta ako nećemo? Nećete. Nećem. Pa ako mi pronađemo loz, ne treba nam njegov sindikat. Za milionče može svašta da se kupi. Šta će nam onda ćošak za prosjačenje i žicanje? A neka i u Beogradu. Da. Vidim, momci, ja vas nisam upoznao sa mojim imenjem. Šta ste mislili? Da ću tek tako da vas pustim, da mi okrenete leđa, jeli? Šta ti misliš da ja ovo tebi zabijem među jajca i to do balčaka, da ih lepo podelim na levo i desno? Cvetana, uopšte se nisi promenila. Tetka Cveta, ti poznaješ brzog noža. Nemaš ovde šta da tražiš. E, pa imam. Vidiš, ova dvojica su mi dužni.
Ne, nismo mi tebi ništa dužni. Tetka Cveto, mi smo njemu za ispit platili. Platili ste za ispit, a ste opljačkali mušteriju na štajgi u Beogradu. Mi nikoga nismo pokrili, mi smo samo žicali pare. Dužni ste sindikatu. A sindikat ne prašta dugove. Pazi se, brzi. Ni ja ne praštam. A kako ćeš jednom satarom na ceo sindikat? Pa mogu da probam. A i to da vidim. Šta čekate? Nosite ga. Gde? Pa nećete valjda u kujnu.